Svi plaćamo slične račune, ali neki od nas dobijaju više. Neki se ubiše od osade, dok drugi imaju super sadržaj I HD kanale. Nekima se internet vuče, a nekima leti. Neki plaćaju visoke račune, dok drugi ni ne osete račun za telefon. Jedni su svojim kablom vezani za kuću, dok drugi uživaju u neograničenoj slobodi kretanja. Uzmi SBB trio paket I dobit ćeš I ti više. Iskoristi akciju 4 meseca po 1 dinar do kraja jula.